nalazim se u Krupcu, prošao sam pored izvora i procenio da je dobro da obiđemo ostala sela. Krupac je jedno od najvećih sela i sigurno da nas interesuje kakva je situacija ovde. To će nam reći gospodin koji je predsednik biračkog odbora ovde. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Ja sam Nenad Panov, predsednik biračkog odbora selo Krupac broj 56. Koliko je, Krupac je veliko selo, koliko je upisanih birača? Upisanih birača je 1064, a do izlaznost do 13 časova je oko 26%. 26%, recite mi, vidim tu i starijih ljudi, u Krupcu ima i oni koji ne mogu da dođu, jeste se organizovali zbog njih? Jeste, do 11 sata je prijavljeno 16 osoba koje ne mogu da dođu i već je po njih otišla ekipa od 3 člana da pokupe te glasove. Evo, ljudi dolaze, obično su prepodne na njivi, na poslu. Šta kaže praksa, kada ih je više? Pa, obično praksa kaže da su tu najveće izlaznosti od 18 do 20 časa. U finišu? Da, u finišu. Da, tako. Je li bilo neki problema da neko nije imao neke dokumente? Da imao... Pa, nije bilo nikakvih problema. Pojavili su neki birači koji nisu bili u glasačkom spisku, tako da oni nisu glasali i to je to. Inače, birački odbor radi složno? Birački odbor je sve u redu, bez problema, organizacija dobra i sve prolazi u najboljem redu.